Što tiče Đorđa, ja znam da se on savršeno to snalazi. Sad on ima taster, on je to pritisao, ne znam, ili oba tastera, ili prvi i drugi. Đorđe David, žele, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, ljudi, zdravo. Samo da vam kažem, svaka čast, ovo je, što kaže Aleksandar, sad smo komentarisali, orkestar za buđenje, orkestar snova. Ranog jutra biti u muzici, ali kako to već tradicionalno jeste na našim prostorima, prvomajski uranak, tako da je to to. Dobro jutro, momci. Svaka čast. I Alal Vera na snazi za ove rane sate da se svira. Pa mislim da nam je dosta politike i nekih drugih tema, da treba malo sakrijemo i pesmi, naravno. Definitivno da. Da. Reci mi, kako se ti snalaziš u tim folk vodama? Pa učimo od ovih koji to znaju i predrasude su nešto što sam shvatio da ne treba da postoji u životu, generalno, pogotovo u mom poslu, ulaskom u ovaj show Zvezde Granda. Tu je Viki, tu je Ceca, tu je Bosanac, tu je Snežana, tu je Ana, tu je Saša. Ali pratići sve to... Učim od njih. Da, pratići sve to, ti dobro barataš i sa folk i sa hard rockom i sa rockom i svim tim ritmovima, znači što se tiče same pripreme takmičara. Pevanje je stvar koju sam gajio u svom životu negde od svoje 10. godine. 59 punim u novembru, tako da je to sasvim dovoljno godina da slušajući i kontaktirajući sa ljudima, sa velikim zvezdama iz folk muzike, zapravo ukapira šta je važno, šta je bitno. Prepoznaju se stvari vrlo lako. Samo da kažem, Aleksandar Josifovski je čovek koji je prošle godine kao rock'n'roller totalni bio drugi u superfinalu, znači zajedno sa Nerminom Handžićem. I to je najveći moj uspeh u mentorstvu, da sam uspeo ovog dečka iz Makedonije, iz Ohrida, da nađem i da sa njim objasnim zapravo da i rock'n'rollu ima mesta u prime time-u i da je to nešto što narod prati. Mislim da si imao negde oko 90.000 glasova kao drugoplasirani. Za njega je i Srbije glasalo negde oko 23.000 ljudi. Bilo nas je. I to je to. Ali to takmičenje je pre svega zasnovano na muzici naroda i narodnosti Balkana. To je upravo ovo što ovi momci ovde sviraju i ovaj momak i ova devojka koja je ove godine bila kod mene u timu, ispala je u četvrtom krugu. Tamara. Spletom nekakvih nesretnih okolnosti, ali Tamarice, sledeće godine, naravno, zna se, prijavljaš se ponovo. Mi koji smo deca 60-ih, koji smo rođeni 60-ih, kako su nas učili, kaže, kroz Bosnu ne pevaj, kroz Srbiju ne igraj, a kroz Makedoniju ni ne pevaj, ni ne igraj. Da, što se toga tiče, a tako, Aleksandre? To ću ja da odgovorim, da. Ali dosta stvarima koji mi kao podneblje, imamo isto slično podneblje, tako da svugde je muzika oko nas, svugde je bila, od uvek je bila, bez razlike Bosna, Srbija, eto Makedonija, nego tako je ta reč. Tako nekcija među narodima, bez obzira što su nas razdvojili, ipak i dalje traje. Tako je, ipak dalje. Mi dan danas slušamo sve zajedničko ono, posebno, evo to Zvezde Granda koji se osnovalo na folk muziku, nego u tu godinu kad je Đorđe ušao kao mentor, mislim da tad su počeli mentorstva da budu. Tako je. I onda je došla do ta sloboda da svi drugi koji žele i pop, bila i Marija je naravno tu, Šerifović, nego kad je sam Đole ušao, onda se otvorila veća sloboda da se prijave i dosta drugih žanrova. Reci mi, rock je uvijek bio ono što je teklo tvojim venama. Molim? Rock je uvijek tekao tvojim venama, da? Jeste, da. Slušam sve. Isto, također, nemam neke predrasude. Volim svaku muziku, sve što je dobro. Đorđe je samo ispeglao to u tebi, ono što već postojalo. Ali ono što postoji jeste rock'n'roll. To je kao jedna u krvi, ono, što ostaje. Ali baš me zanima šta bi Đorđe rekao za tvoje pevanje, s obzirom da voliš da... Ne želim o tome da pričam, ja želim da kažem, s obzirom da je Đole moja generacija i znamo na kojoj muzici smo odrasli, i Čorba, i Generacija 5, i Lebi Sol, i da ne nabrajamo sad. Bilo je mnogo, Bijelo dugme, to već bio početak tog nekog roka na ovim prostorima. Ali to neko zatišje koje je bilo s kraja 90-ih, početkom 20-ih, srećom vraća se sad sve to. Svi ti hitovi koji su bili tada... Moram, sad ulazimo u dijalog. Nije to bilo zatišje, nego mediji su i dalje nekako zatvoreniji prema rock'n'rollu u odnosu na narodnu muziku, čak i u odnosu na pop muziku. I mislim da je to problem. Tada su odlične albume radili i
EKV 90-ih početkom je izbacio Party Breakersi. Naša je gore lista. Neko koje je postojala i pre Toša i ima mnogo pevača, ali Toša je neko koje je Makedoniju vrlo ozbiljno proslavio. I kad pričamo o muškim pevačima, evo, daću sebi pravo da kažem da posle Tošeta on je neko ko bi trebao da nosi zastavu Makedonije visoko podignuto. Samo da kažem, mi ćemo imati dosta koncerata ovog leta. Skoplje je dogovoreno, dogovoren je Bihać, dogovoren je Šabac, Motoskup 26. Ali ono što je u ovom trenutku najvažnije, da ne ređem, bit će nekih 15-ak tih nastupa. Voleo bih da najavim sutra šta će se dešavati u Smederevskoj Palanci. Pored, za uranak. Tako je, za uranak. Nastupamo negde oko 21 sat. Ivana Peters, mi i Aleksandar u sali, ne sala, nego to je otvorena sala bioskopa, letnja sala bioskopa, koja se, to se nalazi u centru, ali već sada mi organizatori kažu da je interesovanje toliko veliko da ne znaju šta da rade, da li da izmeste to na centar ili ne. Hoću da kažem da je ova varošica vrlo hrabra u tom smislu i već tradicionalno to rade. Počeli su juče sa grupom Ničim izazvan. To je jedan od malobrojnih bendova koji je dobio MTV nagradu na MTV Awards sa Balkana. Stereo Banana je također bio bend koji je juče svirao Warm Up i After, a danas će biti KBO Jorgovani Posno Prase. Posno Prase. Prase mora jednostavno da se pomene, pošto je 1. maj, tako da ovaj band... A posebno Posno, da. Posebno Posno, mislim da će ovaj band zbog toga imati najviše pažnje. Kažem, sutra uveče smo mi, jedva čekam da se susretnemo sa publikom. Javljaju mi se ljudi koji su ljubitelji motora, bit će dosta bajkera u celoj toj priči, tako da, kako da vam kažem, rock'n'roll je disciplina u kojoj nema mesta za kukanje. To je vučija disciplina i ja uvek se spremam za svaki rock'n'roll koncert kao za maraton, kao za boks meč. Posebna energija koja nas je provlačila kroz 80. i 90. pa evo sve do danas, ako je bila, da ne zaboravimo, AC/DC, Led Zeppelin, Stones i Dorsi, Floydi i tako dalje, tako dalje. Momci, hvala vam puno, Aleksandar, tebi želimo puno uspeha, naravno, pratit ćemo tvoju karijeru. Nećemo ih stavljati na izazove. A što se tiče Davidove karijere, mogli bismo do sutra da pričamo, ali ipak mi, eto, dostigni Davidovu karijeru. Da damo akcenat na njega, samo ću da kažem, opet ću dati sebi za pravo, dozvolite mi, ovo je najbolji mladi rock'n'roll pevač trenutno na teritoriji Balkana. Jako mi je žao što do drugara iz Parnog Valjka nisam uspeo da dođem na vreme. Mali Drvenkar koji je ušao u tu priču i novu pesmu koju su izbacili je dečko koji to odlično radi. Ali tako bih voleo da me čuju i da ode, ako ništa drugo, makar na probu, jer smatram da je prvo kao Makedonac, drugo sa svojim visinama koje u pevanju ima, apsolutno similar sa pokojnim Akijem i mislim da bi mu tu bilo mesto i mislim da bi Parni Valjak sa njim radio sigurno još 15 godina. Hvala vam. Ali ovo je dodatna motivacija za sve mlade da se prijave na takmičenje i da pokažu svoje sposobnosti, ali kao što smo rekli, rock'n'roll. Aleksandar je probio led, svi ostali idu za njim. Hvala vam. Ljudi, hvala vam. Hvala vama na svemu.